I prvi put moja komšinica proba Bad Sushi. Čekam. Komšinica, vodim te na restoranu. Jedva čekam. Šta je tvoj prvo? Prvo, šta Da, želiš? prvo. Prvo ljuto. Ajde, to je ljuto. Okej. Neki sos? Savršeno miriše. Baš je ljuto? Okej, ne mogu ljuto. Lepo. Ajde da probam. Ljuto, važi. Gejša. Gejša također, okej. Da. I nigiri? Nigiri. Tuna. Tuna i shrimp. Opa. O, jebi ga. Komšinica, šta misliš o Bad Sushi večera dana? Savršeno. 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 Jeo si sve? Sve. Divan si domaćin. Ne sve. Dobro, to ćemo... Sačekaj. Još malo. Divan si domaćin. Sljedeći put ja kuvam. Ćao. Ćao.